Svaki jebeni put. Jebem ti doktore kad bi se svaki put prisarao od njih. Da je sad moja Blaža da me utješi. Koji penis, deča, si podivljao? Jo, majku ti tvoju, da nabi ove nešto zvlekal s konteksta. Ajde. Kaj me guziš, a? Kaj me guziš, pitam te nekaj? Koji? Pa spasao sam ti rit. Jel, ma da, možemo i tako to pogledat. Pokušavaš me spasiti od sužavanja analnog otvora. Pusti me da pojedem svoju hranu koju i onako ne uživam. Pogledaj ovaj burek, jel vidiš kak je ovo jebeno masno? Jel vidiš ti, daj molim te pogledaj. Koji si glup, skoro si se zadošao to na podu. Valjda si se ko pička. Ima sam pod kontrolom. Ja si kurac. I koja pizda materina te ja zglosim. Ma da, uznemiravamo se, sad ćemo se još i rijeđat. Pa da, naravno, ajmo se sad svi smijat tvoje preređenoj bradi i papskoj kapici. Jebem ti Bože, tacu smanji decibela, aorta mi bu poukla. Josip Knječak. A fala kurcu već jedan put. Pa dobar dan gospodine, nismo se dugo vidjeli. Koji to smrdi po čiki? Pitam kad smo se zadnji put vidjeli. Imao sam obaveze. Da. Teta, mana strah. Pa i treba! Kad smo se vidjeli zadnji put? A, gospod Jožo, kad? Prije lete dan. 5 godina. Nije vas bilo 5 godina. I zašto sad popravljaš zube? Kaj se ženeš opet? A dobre, usao sam se. Koji hoćeš ti se sad pasarim tu na stolcu da vidiš da ne lažem? Vulike mi fali. Joj, bog ti vas. Dobro, koje osiguranje imaš? Nemam pojma, onu naranđastu karticu. Nema smisla. A mislim... Samo otvori usta. Da vidim kaj će me danas iznenaditi. Pa daj mi reci, kak ti misliš da ja nešto napravim kad si ti... Koji bile, pa nije tak strašne. Daj se preseravati, nije tak strašne. Čujte gospod, ovo je... Evo te kak smrdi. Sad ti hraniš ciglama. Jesi zubar ili nijesi? Popravljam i ove sranje od bezone brusilice. Čekaj malo, di mi je rakija? Sestro, može rakija? Može laka domaća. Začepi debeli. Sad ćeš ti dobit svoje. Otvore kapiju. Aj, kakve su ovo ščerbe. Ne bu dobro, ne pereš ti zube, vidim ja. Do ne pere zube. Svake jutra i večer ih hrifljam. A kako četkicu koristite? Drotkefu. Ozbiljno vas pitam. No, s drotkefu i hrifljam non stop. Drugo štarim počistiti gablec između petice i šestice. Moramo popraviti jedan zub. Koji? Zube. Otvori. A nije to valjda koji mislim da... Držte ga. Kaj su ove seste na steroidi? Otkud je žena sesta? Sad ima da pišeš u gaće. Poslije ovog ćeš dobiti diplomu za hrabrost. Dobro, koja pička materina se dešava unutra? Kaj smo rekli za to krvavo pranje zubi, a? Koliko puta sam ti rekla? Interdentalna četkica. Kaj ja trebam napraviti da me se jebeno sluša? Kaj je ovo, jebem ti zdravstvo, čekam vani već pola sata, niko da me jebeno pozove, pa ne vrem više izdržat. Ove bolove na zubima i niko mi ne izlazi u susret. Čaruš, ne boj srat, čekaš 10 minuta i to zato kaj ti je termin u 2:30. A to je tek za 10 minuta, tako da odjebi mi iz ordinacije, krešta i pederu. Moj glas nema nikakve veze s ovim slučajem. Niko me ne voli i ne poštuje, sad me još vlastiti zubar osuđuje da lažem. Nije da te niko ne voli, nek tebi niš ne odgovara. Jebem ti život i me niko ne voli, pun mi je više kurac takvog života. Ponašaš se ko jebeni osnovnoškolac. Ti se ponašaš ko osnovnoškolac, kurva ja se ponašam ko osnovnoškolac. Poradi malo na manirima dok pričaš s damama smečaru jebeni. Blažika! Probam zube, naći višeg zubaru!